Plavi i crveni ostao po jedan. Belih mindešica imamo dva modela, zelenih tri. Plavi koji se nalazi na ekranima jeste jedan jedini osnovni stan. Za samo 967 dinara vi dobijete ovu predivnu, ogromnu, masivnu, masivan kristal i jednu predivnu boju kristala, kraljevski plavu. Bela poznata beli kristal, žuta poznata beli kristal, kombinacija sa zelenim. I još samo jedna šansa za crveni, podsjećam, 4796 je kod ovog proizvoda. Pre svega želim da se zahvalim svim damama koje nas sada gledaju, koje uživaju našim proizvodima, jer sigurno su da ćete uživati do samog kraja. Hvala vam i hvala na poverenju. A da vidimo što je naš sledeći proizvod koji želim da pokaže. U pitanju je, dragi moje dame, žuta pozlata, beli kristali, ogrlica koja je cela isprepletena kristalima koji se nalaze u mrežici i koja je cela isprepletena žutom 18-karatnom posudom. Au! Da vidimo ovo, šta će biti naša cena za ovaj proizvod? Da! Da, neverovatno, ali ja uz ovu ogrlicu imam i minđuše za vas, to nije kraj. Ne, drage moje dame, sada ću vam pokažem kako to izgleda kada ja imam i minđuše za vas, u 18-karatne posete, pogledamo mi ceo neverovatni set. Set, drage moje dame. Set koji dolazi vama, set koji možete danas da rezervišete. Morate mi gore da budu. Pogledajte ovo, drage moje dame. Predivna žuta pozlata ispunjena, koja na sebi ima dve ogrlice. Jedna je ispunjena kristalima minđuše koji imaju identičan dizajn. Identičan dizajn koji izgleda fantastično i koji može biti vaš. Inače, ogrlice ima mogućnost podešavanja veličine. Da li ćete nositi skroz blisko vašem vratu ili ćete nositi nešto opuštenije, vi birate kako želite da nosite, vi birate što vam se dopada. Ovo je nešto je moj predlog za sve dame koje vole luksuzni stil, koje vole da se oblače ležerno, koje vole da imaju nešto što će njima izgledati skupoceno, da imaju nešto na sebi što će uvek onako odvlačiti pažnju. Kada s nekim razgovarate, i znate da često, evo ono što je bilo jako zanimljivo, da sam ja obratila, na što sam obratila pažnju, razmislila o tome tek kad sam počela da prodajem nakit, da često kada smo radili dnevne promocije, promocije u smislu deljenja vam flajera, razgovaranja sa ljudima, kontakt s ljudima, bilo kakvu prodaju da radite, bilo kakav kontakt da imate s ljudima, ne smete, drage moje dame, ne smete da nosite nakit. Već svaki proizvod koji nosite na sebi odlači pažnju. Ja recimo sada da na sebi imam neku ogromnu ogrlicu i da vam je ovako pokažem, vi ne biste skrenuli pažnju na moje oči, na moj pogled, na moju gestikulaciju, već bi vam odvlačila pažnju ogrlica koju ja imam na sebi, koja se sija. I upravo ukoliko vi želite da postignete to, ukoliko želite da postignete to i da imate jedan proizvod koji će nekome, eto, upravo možda odvući pažnju i neko će uživati u tome da, eto, gleda vašu ogrlicu. Da li je to žena ili muškarac, nebitno je, bitno je da privlačite, da zračite. Jedna dama. Jedna dama, predivna ogrlica plus minđuše. Samo jedna prilika za vas. 3717 dinara je naša poslednja cena. Ali da vidimo. Ja moram da nastavim dalje, drage moje dame, da vam pokažem već sledeći proizvod, kako on to izgleda i šta je ono što želim da vam pokažem. U pitanju su narukvice. Narukvice, drage moje dame, jedna crna narukvica, elastična. Zatim, još jedna žuta, elastična. Zatim, lanac narukvica, roze pozlate i bele pozlate belih kristala. Od svega po nešto. Da vidimo, kojom ćete se vi možda oduševiti danas?
1066 dinara za bilo koju narukvicu. 1, 2, 3, 4 modele imate da izaberete. Odlučite se sada koja je vaša. Žuto, pozlata, beli kristali. Crna narukvica koja ima taj elastični dizajn koji nije često viđen u našoj emisiji, već izgleda onako lepo, šarmantno. Meni se i dopada. I, dragi moji, dajemo samo, ali samo 8 mogućnosti za vas. Samo 7 šansi već sada. Vidjet ćemo za koje će se dame najbrže odlučiti i u kom proizvodu će najviše uživati, jer imamo samo 1066 dinara. Samo još 7 mogućnosti za vas. 7, dobro, imamo vremena, evo produkcija mi kaže da je 6, da, evo je, ko smanjuje se količina, ali za metalik narukvicu, pogledajte nju, kako je ona lepa i otmena i šta je ono što upravo ovako jednu narukvicu čini specifično, vidjet ćemo koliko brzo će dame reagovati na ovakav jedan proizvod, jer ja bih definitivno, ali definitivno se odlučila za elastične modele, to sigurno, za žutu pozitu ispunjenu kristalima, to bez ikakvog razmišljenja. Zatim ovu crnu narukvicu, odnosno metalik narukvicu, mislim da bih poručila, ali za poklon, bilo bi mi zgodno za poklon za samo 1066 dinara. I, kao što vidite, lanac narukvica koja je također lepo i otmeno izgleda. Lanac narukvica roze pozlata je također jako lepa narukvica koja može biti vaša. I bela pozlata je ispunjena belim kristalima. Fantastično. Fantastično. Svaka je posebna za sebe. I svaka, naravno, ima taj, tu svoju specifičnost i jedinstvene na svoj način. Upravo zato mislim da će se dame i oduševiti svakim proizvodom pojedinačno. Da ne postoje dame koje će sad masovno zvati za jednu. Mada, nikad se ne zna, verujte mi, drage moje, nikada se ne zna. Dešava se da nekada, eto, baš zovete uporno za samo jedan model. Da se samo jedan model dopada i da se vi navale za taj jedan, da ostale, eto, nijedna dama ne poruči. To je kada se desi da, eto, upravo baš imamo sličan ukus i da dame kojima se dopada imaju sličan ukus i da zato i reaguju identično. Poslednje dve šanse i poslednjih nekoliko sekundi kada možemo da vam prikazujemo ovaj proizvod dok ne nastavimo dalje. Još dve dame. Ovo je količina za metalik narukvicu. Elastičnu narukvicu. Ostale količine su takođe minimalne, ali ubrzajte se. Tako da, drage moje dame, hajde da nastavimo. Dobrodošli svi koji su se sad uključili. Ostala je poslednja šansa. Cena za svaku narukvicu jeste 1066 dinara. Jedna jedina mogućnost za vas. Žuta pozlata, metalik narukvica, roze pozlata ili bela. Jedna šansa za vas. Jedna mogućnost za sve moje dame. Jedna šansa za vas, za samo 1066 dinara. Vi možete da upišete kod ovih prelepih narukvica, a ono što ja moram da uradim, da nastavim dalje. Da imamo mi minđušice koje imam za vas. Imam crveni kristal, i to je jako lep, otmi, masivan kristal. Ali, imam i žutu pozlatu, obične minđušice bez kristala. Aha, pogledajte njih. Kako su one slatke i jedinstvene na svoj način. Da vidimo. Samo trenutak. Samo da čujemo. Ne. Aha. Dobro, drage moje dame, u nekom periodu imat ćete prilike da vidite da dolazi biserni set na poklon. Ali, ne uz ovaj proizvod, neću reći uz koji, ali ostanite sa nama, biserni set dolazi na poklon. Neću reći kada, imat ćete prilike da vidite u narednim lotovima. Sada da vidimo mi šta je ono što je naš. Šta je ono što je naš proizvod danas? 5359. 15 mogućnosti za vas, dobro. Ne,
Ne, nemoguće, nemoguće, drage moje dame, za 896.2. Oba para Minđušica dolaze vama. Ja znam da zvuči neverovatno, manje od 1000 dinara. Kupite jedan, dobit ćete dva. Ponovo u našoj misiji jedno ogromno, ogromno iznenađenje, iznenađenje svih nas. Možete da uživate u roze kristalu, predivan roze kristal. I, drage moje dame, minđušice koje imaju samo žutu pozlatu, bez ikakvih kristala, jako lepe, jako otmene, elegantne, čak minđuše koje se meni i više dopadaju od ovih roze koje bih rado, rado nosila i kombinovala, izgledaju fantastično. Tako da, ne morate da razmišljate ni u kakvom riziku, rizik za vas ne postoji. 11 mogućnosti za vas, da vidimo koja će to dama biti i koja dama će stići da rezerviše ovaj proizvod. Drage moje dame, da li vam se ovo dopada, da li ovo nešto biste izdvojili i što biste platili po fantastično niskoj ceni. Neverovatno. Neverovatno. Neverovatno i neverovatna je mogućnost da upravo pružite sebi ovakvu soluciju i ovakav izbor koji se izdvoje možda samo jednom u emisiji. Zato i ne bih želela da propustite šansu koja je jedna od najboljih ponuda. Uživajte u njoj jer su ostale poslednjih 6 mogućnosti za vas. Poslednje 6 šanse, 896, ne birate ništa. 1 plus 1 na poklon, oba modela dolaze vama. Sve, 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 ovo što vidite. Presatke, roze poslate, minđušice i minđušice koje na sebi imaju žutu 18-karatnu poslatu. Vaše je da izaberete koji god proizvod želite, ali da budete i dovoljno brzi da stignete da se javite na vreme i da stignete naravno da iskoristite priliku koja vam se ukazuje po skoro minimalnoj ceni. Drage moje dame, po skoro minimalnoj ceni dobijete sve ovo što vidite na mojoj ruci. Apsolutno sve. Oba modela je jedan jako lep praktičan model žute pozlate i ova predivna roze pozlata sa roze kristala. Poslednje tri dame, poslednje tri šanse za vas. Vidjet ćemo koja će to dama biti prava srećnica koja će uživati u ovom modelu i koja će sebe upravo prepoznati sa ovakvim jednim elegantnim setom. Dve dame. Jako lepo, jako lepo. Ja uživam u našoj emisiji i, dragi moji, ono što je bitno da vam napomenem, sve ono što je bitno u našoj emisiji da prepoznate jeste kada vam se neki proizvod dopadne. To je sve. Sasvim jednostavno, sasvim praktično. Poručivanje je najjednostavnije moguće. Ime, adresa. To je sve. Jedan jedini set je ostao na stanju. Iskoristite kada je rasprodaja, doći će nova kolekcija, neće vam se svidjeti cene i neće biti cene ovakve kao što vidite sada, jer stiže nešto sasvim, sasvim novo. Najava za novu kolekciju i dalje traje, ali stara kolekcija, odnosno rasprodajne cene, su na ekranima ovog momenta. Jedna poslednja šansa za 896. Upišite kod. Ukoliko vam se dopada, ja bih želela da čestitam svima. Mi nastavljamo dalje da vidimo sada kako to izgleda jedan jako lep set. Roze 18-karatne pozlate ispunjen belim kristalima. Set koji se nalazi u ovoj kutici, da. Jako lepi otmen set koji inače ima bele kristale i koji je roza 18-karatne pozlate, dragi moje dame. Roze, pozlata, beli kristali. Sasvim, sasvim jednostavno, dragi moje dame. I možete da uživate u njemu. A vidjet ćemo koja će to cena biti za ovaj proizvod, jer imamo privezak plus lančić plus presatke minđušice, set koji ste često viđali u našoj emisiji i set koji ste već mogli često poručujete, ali eto, znate, neke dame koje su nas gledaju u večerašnjoj prethodnoj emisiji znaju koja je približna cena. Tako da ćemo malo da se poigramo danas. Da se pogremo s našim cenama koja sigurna sam da neće biti 6259, to mogu da vam garantujem, ali ono što mogu da vam garantujem da ne znam koliko će se količina dugo zadržati, jer sada ćete vidjeti najbolju cenu koja je za ovaj ceo set 1034 dinara. Fantastično! 1034 za ceo set. Za kompletni set, dragi moje dame. I naravno, nešto što, dragi moje dame, imate prilike da vidite, jeste proizvod koji je
dostigao drugo mesto na Fashion Weeku. Ponovo jedan proizvod koji je jedan od favorita i jedan proizvod koji se svima najviše dopada jer je favorit dizajn. Upravo kad imate ova srca, 1, 2, 3, 4 srca sa sve četiri strane sveta, privezak lančić ninđuše. Tri proizvode za 1000 dinara, 1034 dinara. I znate šta, recimo, ja zamišljam jedan ovakav set. Ja recimo sada nemam niti nahita, niti mogu da nosim nahit na našoj emisiji, sen kada imamo nešto što, eto, prodajemo upravo u ovoj emisiji. Ne mogu je privlači pažnju, odvlači pažnju i odvlači koncentraciju. I upravo zato želim da vam napomenem da je ovo set koji bih ja možda znosila uz jednu ovakvu haljinu koju sada imam na sebi, jer upravo zato mi izgleda jako lepo, jer roze postate ispunjene belim kristalima, četiri srca sa svih strana, sedam mogućnosti za vas, 1034 dinara, vi plaćate set! Bez razmišljanja vi plaćate set, dragi me dame, 1034. Ceo set koji dolazi vama i ceo set koji možete da rezervišete ovog momenta bez razmišljanja i bez oklevanja. Svaki proizvod koji dolazi vama platit ćete tek kada ga dobijete, ništa nećete platiti sada, već sve ono što se nalazi u jednoj jako lepoj kutici, apsolutno sve dobijete za samo 1034 dinara. Poslednje četiri šanse, bravo! Poslednje četiri mogućnosti za vas, poslednje četiri šanse za ovaj proizvod, za rozo 18-karatno pozlato, za bele kristale i za jedan jako otmen dizajn koji nas očekuje. Ali ono što mi je produkcija rekla da nas očekuje, biserni set koji ćete uskoro vidjeti. Uskoro. To znači da još uvijek ga nemamo na stanju, odnosno ne nalazi se sada, ali biserni set koji će biti na poklon. Da, da, poslednje tri šanse. Poslednja tri modela i već sada dve. Već sada dve prilike. Jedna. Jedna, drage moje dame. Privezak plus lančić plus minđušice, roze pozlate, belih kristala. Jedna šansa za vas. Jedan poziv i mi završamo s ovim proizvodom. Jedan poziv i mi završamo s ovim... Nula! Ne! Ne zovite više. Ne zovite više, nula je na ekranima, ne možete više da poručite ovaj proizvod. A sada da vidimo kako to izgleda privezak, koji je žuto 18-karatno pozlato, koji ima predivan tirkizni lančić, tirkizni kristal i prelep plavi privezak lančić, koji takođe dolazi uz ovaj proizvod i naravno nešto što znate da ćete moći, izvinjavam se, žela sam samo da vam pokažem kako to izgleda lančić koji dolazi uz ovaj predivan privezak. Da vidimo, drage moje dame, privezak plus lančić, 9109, previsoka cena, da. Jako dobra cena, 1524. A, drage moje dame, ono što ćete moći da odaberete i boju kristala koja god vam se dopada za 1524 dinara, vi takođe možete da poručite i crveni. Ukoliko želite, naravno, uz svaki privezak vi dobijete i lančić, to je ono što čime ja želim kao da vas obradujem, u stvari vi sami znate da uz svaki privezak vi dobijete i lančić, dragi moje dame, da zato se i trudim da vam pokažem kako bi to izgledalo na vašem bratu, jer nije lako bilo šta da se pokaže na ruci, izgleda fantastično i naravno, pogotovo kada znate da jedan privezak koji masivni dobijete, plaćate 1524 dinara. Inače, Emporija, dragi moje dame, Emporija, privezak koji ima jako plavu tirkiznu boju kristala, jako crvenu boju kristala. Vi birate koja je vaša boja i šta je ono što će biti vaš favorit, ali kao što vidite, možda da se odlučite možda za oba ukoliko želite, jer danas je cena nevjerovatno niska, samo 1524. 1524 vi dobijete jedan veći kristal, pogotovo kada je to u pitanju Emporija. Emporija koja ima jako crvenu boju ili predivnu akvamarin tirkiznu boju kristala. Akvamarin je jedna od poznatih boja kristala koja je prepoznatljiv prvo po svojoj boji, po svom ekstravagantnom izgledu, po toj letnjoj jakoj boji koja je i samo podsjeća na neke morske dubine koje izgledaju fenomenalno.
da vidimo, drage moje dame, koje će se za koje odlučiti i jedan prelep listam i nešto što, ako niste znali, nalazište aquamarine kristala nisu toliko široka i nisu to velika prostranstva. U pitanju je Nigerija, Rusija, Pakistan, Madagaskar i upravo zato je jedan od jako, jako povoljnih kristala, jer on ide od same najsretnije plave boje kristala do svetlo zelene. Zato je i bio naša inspiracija, pogotovo kada je to jedan kamen mistika i naravno nešto što je traženje čistote duše, čistote srca. Eto, tako se veruje da ko nosi ovakav aquamarine kristal, da će on imati čistu dušu i da, eto, jednostavno će se osjećati bolje i spokojno. Rubin, Ruby Design, dragi moje dame, je takođe jedan od najpovoljnijih kristala i upravo možete danas da se odlučite za njega, jer smo napravili savršen dizajn rubina. Nešto što je dobio je naziv od same latinske reči koja inače znači crveni. Rubi, odnosno rubeus, je latinska reč koja znači crveni. Crveni kristal, rubin, predivni kristal koji nose kraljice na svojim krunama, koji uvek izgleda neverovatno dobro. Pogotovo na žutoj pozadi. Jedna jedina šansa za vas je 1524 dinara koji god da želite. Nešto što takođe spada u jedne najcenjenije dragulje, dragi moje dame, i pripadaju grupi Korunda, jednoj najskupocenijih. Zanimljivo. A da nastavimo mi dalje, da vidimo koji to biserni set imam za vas, koji ima po dva bisera na privesku i dva bisera na midešicama. Tako da ćete vi moći za bilo koje da se odlučite i bilo koje da poročite, neću vam još uvek pokazati, ali mislite prilike da vidite mogućnost izbora. Dobro, 12.000 dinara. Početna cena. Idemo direktno na jednu. Ovo je naša cena. 2013 dinara, drage moje dame, za privezak lančić plus minđuše. Sve ovo što vidite u kutiji, ali nešto se dešava. Samo da čujem iznenađenje. Uz ovaj? Ne. Ne, dragi moje dame! Ne! Coco Chanel kolekcija dolazi na poklon! Ja sam mislila da je ova mogućnost izbora. Bravo! Hvala produkciji, dragi moje dame, da dobijete ovaj set na poklon. Hvala Jani koja je bila tako dobro raspoložena, koja je pripremila ovo za vas i koja se trudila za vas da vam pokaže kako to izgleda kada se neko potrudi da vam stvarno priušti savršen poklon bisera. Biseri, ceo set Coco Chanel design, dragi moje dame, nešto što dolazi za vas direktno iz Pariza, jedna takođe pobednička kolekcija koja dolazi apsolutno na poklon. Nevjerovatno. Dva seta, ne jedan. Nije mogućnost izbora. Znala sam da se nešto krije, drage madame, ali nisam mogla da, naravno, budem sigurna i da vam garantujem. Ali, svi dobijate set na poklon. Svaka dama koja se javi, nebitno kada ste se javili, dobijate i privezak, i lančić, i minđušice, apsolutno na poklon. Apsolutno jedan set dolazi na poklon i naravno dolazi ova ukrasna kutica vama, ne morate vi da brinete, sve ovo što vidite na ekranu, sve apsolutno dolazi vama i možete da uživate u tome, jer znate da ćete platiti fantastično nisku cenu koja može biti vaša i koju možete sada da iskoristite, jer su ostale posljednjih 8 šansi za vas za 2013 dinara, dva priveska, dva lančića, dva para mrdišica. Au, ovo je i više nego dobra ponuda, 1000 dinara po setu 1000 dinara, 2013 dinara, 7 mogućnosti za vas. Set svima dolazi na poklon, vidimo koliko ćemo poziv imati, kako će brzo reagovati moje drage dame ovog ponedeljka. S36382 je kod ovog proizvoda, ovog celog seta, kada vidite S na samom početku ovog koda, znate da je to specijalna ponuda, odnosno da je set koji smo mi kreirali za vas. 6% smo uzeli za vas set koji dolazi apsolutno na poklon. Žuti, sinusto karatna bozlata, beli kristali, predivni beli kristali u kombinaciji sa belim biserima su jako povoljni. Pogledajte ovo, 6! I već sada 5 šansi, polako, ali sigurno idemo ka rasprodaji, dragi moji dame, da rasprodamo
ove proizvode koje stvarno možda nećete više imati prilike da vidite nikada. Ništa to ne može se garantovati, mi se trudimo sve da vam ponovimo, drage dame, Coco Chanel kolekcija na Napokon naša Coco Chanel kolekcija, kao što znate, dizajn Coco Chanela koji dolazi vama apsolutno na poklon. Poslednji četiri šanse za 2, 4, 6, drage moje dame, i nešto što fantastično izgleda, uzgajeni biseri, gajeni, kultivisani biseri dolaze vama za samo 2013 dinara i samo još 4 mogućnosti za vas i bravo, bravo, 3 dame, 3 seta, drage moje dame, 3 seta koje mogu biti vaše i koje možete da rezervišete sada. 2. Au. Još samo. Žuta pozlata, beli kristali. I beli kristali i predivni biseri. 2 mogućnosti za vas. Ne. Poslednja šansa. Poslednja jedna šansa. Privezak plus lančić plus minđušice. Ko će da poruči jedan set, a dobije Coco Chanel kolekciju na poklon? Koja dama? Ko? Koja dama hoće da iskoristi ovu priliku? Još jedna. Čekamo na jednu damu. Jedna dama, drage moje dame, jedna dama, jedan poziv, veoma jednostavno, samo vaše ime, prezime i adresa, ništa više. Ništa više, sve dolazi vama u roku od par dana. Svaki proizvod plaćate tek kada dobijete. Dragi moje dame, ja ostavljam ovaj jedan. Vi zaslužujete. Ja moram da ostavim jedan za vas, jer moramo da nastavimo dalje. Nažalost, vreme nam ne dozvoljava, dragi moje dame, da vam pružimo još više vremena, ali želim da poručite i dalje dostupno vama. Da vidimo šta je ono što je naš sledeći proizvod koji želim da vam pokažem. U pitanju su minđušice roze sa 100-karatne pozlate. Ja mislim da je ovo premijera, drage moje dame, ja bih rekla da je ovo premijera, drage moje dame, masivne minđuše koje imaju takođe kristal mačijeg oka. Roze poznata i prediva kristal, kristal mačijeg oka koji se našim damama jako, jako dopada. Neverovatno, drage moje dame, za 1000 ponovo, pa ponovo, šta je ono što se dešava danas? Dešava se rasprodaja, to je to što se dešava i to je nešto čemu možete da uživate za 1084, neverovatno. Prelepe minđuše, roze 18-karatne pozlate. I pogledajte ovo što vidite na moje ruci. Pogledajte, dragi moje, prelepe minđuše, roze 18-karatne pozlate i predivnog mačijeg oka, dragi moje dame. Mačijeg oka koje dolazi vama i koji možete da rezervišete sada. Samo još malo vremena. I malo vremena da se odlučite za njih, ukoliko ih naravno želite. Roze pozlata, da, da, roze pozlata, predivan kristal mačijeg oka, dragi moje dame. Predivna roze pozlata, kristal mačijeg oka koji može biti vaš. I samo još malo vremena za vas. Preslatke minđušice, koje mislim da se meni jako lepo uklapaju za današnju haljinu. Jako lepe boje koje se uklapaju za apsolutno sve. 8 mogućnosti za vas. 8 mogućnosti za vas za 1084 dinara. Vi dobijate jako lepu rozu, 18-karatnu pozlatu, jako lepu kopču i minđušicu koja može biti vaša. Pogledajte ovo, pogledajte kakav je ovo model, presladak. Presladak model koji izgleda fantastično i koji izgleda privlačno, pogotovo kada je to u pitanju kristal mačijeg oka, drage moje dame. I evo, sve je u dobrom raspoloženju, dobroj atmosferi, kamerman, produkcija, svi su jako lepo raspoloženi.
se vi igramo, svi uživamo u ovom ponedeljku, iako je ponedeljak jedan od naučno je dokazano najtmurnijih dana, najnepoželjnijih. Ja znam da je početak nedelje, čeka vas cela nedelja rada, mukotrpnog rada, dok jednostavno ne izvedete taj zasluženi vikend ili slobodni dan, kada god. Ali, imate još samo dve dame, imamo samo još dve dame, još dve mogućnosti za vas. Još dve mogućnosti za vas. Koje... I, jao, poslednje, dragi moje dame, au. Već sada poslednja šansa. E, sada je već rizik, sada je trk. Koja prva, njoj minjiš. Koja dama prva, njoj minjišice, ove preslatke minjišice koje stvarno izgledaju i otmeno elegantno, ali pre svega simpatično, pogotovo kada imaju ovu predivnu boju kristala. Čestitam svima, mi smo uživali u ovoj promociji, a da vi nastavimo mi, da vidimo kako to izgleda, jedna prelepa sledeća ogrodca koja ispunila kristala. Biserim, izvinjam se, roze pozlate, da, da. Biseri, ogrlica, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i centralni sedmi biser, rotirajući biseri koji rotiraju oko ove ogrlice koja izgleda baš, baš. 10 mogućnosti za vas. 1385, ali, to nije sve. To nije sve. Evo i produkcija kaže da to nije sve, jer minđušice dobijate na poklon. Da vidimo kako to izgledaju minđušice, biserne, prelepe, au, dragi moje dame, fantastično, fantastično, ekstremno, ekstremno romantičan dizajn, predivan set, minđuše svima dolaze na poklon, apsolutno svima, ceo set ogrlica, plus minđuša. 10 mogućnosti za vas. 10 šansi. Za 1385 dinara. E, sa dragim dame, izvinjavam se što ste imali prilike da gledate malo ove videa. Ali, 9 mogućnosti za vas. 8, bravo. 8 mogućnosti za moje drage dame, sve koje nas sada gledaju. I sve koje žele da uživaju u ovom predivnom dizajnu. I naravno, kao što vidite, drage moje, ono što se nalazi sada na mojoj ruci, sve dolazi vama kao jedan prelep set. Samo još malo vremena, još malo vremena za ovaj predivan dizajn i za ovo što vidite sada na ekranima, drage moje dame, i... Drage moje dame, 4 mogućnosti za vas, 1385. Pogledajte samo bisernu ogrlicu, kako ona to, evo ovako, ajde ovako da vam pokažemo, kako to otmeno i elegantno izgleda ova ogrlica zove minđuše. Pogledajte vi taj set gde minđuše dolaze na poklon, gde izgledaju fantastično. Fantastično, drage moje dame, minđuše dolaze svako na poklon za ovu predivnu ogrlicu. Dve! Poslednje dve mogućnosti za vas. Samo još dve dame mogu da poruče predivan set roza smes karate pozlate. Budite dovoljno brzo. Javite se na vreme, rezervišite na vreme. Javite se onom trenutku kada vam se dopadne proizvod, kada ga ugledate na ekranima i kada vam se dopadne ono što vidite na ekranu kao jedan od omiljenih proizvoda. Nemojte oklevati i razmišljati. Ostala još samo jedna šansa. Jedna prilika za vas. To je to. Nemamo ih više. Jedna jedina prilika, 1385 dinara za cel set. Minđuše svima dolaze na poklon. 1385 dinara za čitav set roze smenice karatne posete. Jedna dama, da vidimo. Jedna dama, koja će to dama da se odluči baš za ovaj proizvod, koja će to dama da priušti sebi takvu priliku da jednostavno poruči sebi svoje omiljene bisere, pogotovo kada su po ovoj povoljnoj ceni. Ja bih želela da čestitam svima jer moram i da nastavim dalje. Ja već pripremam sledeći proizvod za vas. Privezak! Premijera! Da vidimo. Da vidimo kako on to izgleda i šta je ono što vam pružimo.
takav jedan jako lep privezak koji ima ekstremno elegantan lančić. Baš, baš elegantan lančić. Dragi moje dame, sve nek je 1829. Da, počnemo mi sa padanjem naših cena. Da vidimo kako se to dešava sada. Drage moje dame, 1279 za presladak privezak plus lančić koji dobijete od nas. Da pogledamo još jednom čemu se radi i koji to privezak i lančić dobijete od nas. Nešto što mene podsjeća na srce, pogotovo kada su, kada je ovako roze, pozlata, beli kristali, drage moje dame, i kada vidite jedan jako lep proizvod koji je ispunjen belim kristalima. 18 mogućnosti za vas. 1279, ukoliko se dopada, ja sam sigurno da ćemo ga brzo rasprodati, ali ukoliko ne, onda možda neke dame, ukoliko ne, možda će neke dame imati prilike i kasnije da se odluče za ovaj proizvod. Vi birate koja je vaša mogućnost izbora i što je ono što se vama dopada. Samo pitanje, koja dama će biti najbrža? Koja dama će stići da to rezerviše i da se javi istog momenta? 1279 za privezak plus lančić. Jako lepo. 9-8 mogućnosti za vas i već sada se snižava naša količina i snižava se mogućnost, odnosno smanjuje se mogućnost za vas koje možete da iskoristite privezak plus lančić od 18 karaka posete beli kristal. 1279, 7 mogućnosti za vas, 5958 je kod ovog priveska, polako padamo, pada naša količina, ali ukoliko vam se ovo dopada, onda ćete ga rezervisati sada i sada ćete uživati u tome, ali nemojte oklevati i nemojte razmišljati, dragi moje dame, svaki proizvod koji ugledate, plaćate tek kada dobijete. 5 mogućnosti za vas, bravo. Bravo, drage moje dame, bravo! Odlična ponuda i odlične mogućnosti izbora danas. Vidjet ćemo u čemu ćete najviše uživati i koji je to proizvod koji će vas inspirisati danas. Imamo još samo 4 mogućnosti za vas, nevjerovatno. Samo 4 mogućnosti za vas, samo 4 šanse. Privezak plus lančić roze s mnestokartne pozvate, 1279 dinara. 1279. Sve ovo što je u mojoj ruci, jedan presladak privezak plus lančić i samo 1279 vi dobijate model koji vam se možda dopada, model koji može biti onako inspirativan za vas da nosite i da izgleda lepo i da izgleda elegantno i da jednostavno bude deo vaše kolekcije u roku od par dana. 2 Poslednje dve dame. Roze, pozlata, beli kristali. 2 Koje dve dame? Da vidimo koje dve dame će stići da se jave. Koje dve dame će stići da rezerviš ovaj proizvod. Još samo dve mogućnosti i rekla sam koliko se ne dopada. Jedna jedina šansa. Jedna jedina šansa za vas. Roze, pozlata, beli kristali, privezak plus lančić, samo 1279. Dragi moje dame, ja moram da nastavim dalje. Ja moram polako da nastavim dalje, da vidimo što je naš sledeći privezak i jedan jako lep krst. I nešto ste imati prilike da vidite, jeste jedan proizvod koji jako dugo nisu imali. Tako da možemo i ovo da nazovemo premijerom u našoj emisiji. Žuta pozlata i beli kristali. Dupli krst. I dupli krstić, dragi moje dame, kao što vidite. Žuta pozlata, beli kristal. Jako lep krstić. Jako sladak, da vidimo kako on to izgleda sa svih strana i kako je on to za vas specijalno dizajniran. Samo još, dragi moje dame, 15 mogućnosti za vas. 5899 dinara. 5899, ne. Ne. 965, dragi moje dame, neverovatno. 965, vi dobijate prelep krst plus lančić koji dolazi vama. Sve ovo što vidite na mojoj ruci, jako lep proizvod i jako elegantan pre svega. Krstić je nešto što se poklanja
često i što inače i vi možete da poklonite nekoj svojoj dragoj osobi. Da li ćete pokloniti za neko krštenje? Da li ćete pokloniti nekoj dragoj osobi za neku bitnu priliku, za neku svečanu, neki svečani događaj? I samo još 13 mogućnosti za vas. 13 šansi, 965 dinara je cena za privesak postača. Samo 13 mogućnosti za vas. Žutog poslata, beli kristal. 13 mogućnosti za vas za cenu koja je manja od 1000 dinara. Krst je nešto što može biti upravo vaša inspiracija da poklonite nekoj dragoj osobi koju želite da obradujete, a da jednostavno ne razmišljate ni u kakvom riziku, jer ukoliko se to je vaša dragoj osobi ne dopada, ali dragi madame, ovo ne može da se ne dopadne, jer ovo je i više od nakita, ovo je jedan zaštitnik, verski proizvod i nešto što može, mogu nositi i muškarci i žene. Ne meri niti starosne, niti polne granice, niti postoji mogućnost da izdvojite samo par trenutaka vremena je potrebno za ovaj proizvod. Osam mogućnosti za vas. Osam mogućnosti za vas. Privezak plus lančić. 965, drage moje dame. Manje od 1000 dinara za ovaj jako lep krst plus lančić koji dolazi vama. Šest poslednjih šest mogućnosti za vas. Četiri već sada, već sada četiri šanse, već sada četiri prilike za ono što želimo da izdvojimo kao jedan stvarno fenomenalni proizvoda i nešto što zato ćete moći da nosite uvek, apsolutno uvek. Četiri mogućnosti za vas. Četiri mogućnosti za sve moje drage. 965 dinara. Četiri mogućnosti za vas za 965 dinara. Četiri mogućnosti za vas. Tri šanse. Tri prilike, dragi moje dame, imate još vremena da se odlučite šta god da želite. Samo malo vremena. Samo malo vremena da izdvojite ono što vam se dopada. I jedna jedina šansa za vas. Jedna jedina šansa. Samo još jedna prilika za sve moje drage dame koje nas sada gledaju. Jedna dama, 96900 je kod ovog proizvoda, drage moje dame. Ja moram da nastavim dalje. Vidimo, koji je to naš sledeći set roze 18-karatne pozlate koji inače dobijete u ukrasnoj kutici. Da vidimo čemu se radi i kako to izgleda. Jedan jako lep set roze 18-karatne pozlate. Privezak plus lančić plus dišice plus prste. Dobro je, dobro je. Jako lepo. Jako lepa ponuda. A evo, evo, produkcija mi kaže da je to to. Ovo više nećete imati prilike da vidite. 9899 je početna cena. Privezak plus lančić plus minđušice i... 1611. Najbolja rasprodaja, ali poslednji proizvod. Poslednji proizvod koji je ostao na stanju. Najbolja moguća rasprodaja i najbolja moguća cena za ono što vidite. Privezak plus lančić plus minđušice plus prste. Šest. Samo šest šans. Ovo je za vas. Samo šest mogućnosti za vas. Šest šansi, drage moje dame, za 1611 dinara. Šest mogućnosti za sve zaljubljene duše i za sve one koje uživaju u jednom jako lepom dizajnu, otmanom dizajnu, koji ima ovaj trouglasti dizajn, inače koji predstavlja znak jedinstva.
ukoliko želite eto nekom da iskažete ljubav, poštovanje i jednostavno ukoliko želite nekom da iskažete samo mali znak pažnje. Vi ćete platiti 1611 dinara, a nekom će značiti nevjerovatno mnogo. Pet. Danas poslednji put u našoj emisiji. Vi dobijate 4 proizvoda. Dobijate prsten, dobijate minjušicu, privezak plus lančić koji dolazi uz ovaj privezak. Apsolutno se po ovoj ceni, dragima dame i prodavnicima, nećete naći samo lančić. Kod nas dobijete sve ovo što vidite i pritom dobijete ukrasnu kuticu. Odmah imate spremom poklon. 4 posljednje šanse za vas. Posljednje 4 mogućnosti za vas. 3. Poslednje 3 šanse, dragi me dame, već sada smo prepolovili našu količinu, imali smo samo 6. Danas poslednje 3 šanse, poslednje 3 mogućnosti za vas. Samo da vidim koje će to dama stići da se javi na vreme i da naravno iskoristi ovaj trenutak kao jedan od poslednjih u našoj emisiji, jer ovo je jedan od poslednjih proizvoda, jedan od proizvoda koje više nećete imati prilike da vidite. Ostale su poslednje 2 šanse za vas. Poslednje 2 prilike za roze pozlatu i za prelep beli kristal. Privezak plus lančić plus jako lepo minđaš i sub dizajna i prsten identično dizajna, dragi moje dame. Poslednje 2 dame i po ovoj ceni ostaješ samo jedna dama. Što samo jedna dama koja može da uživa u ovoj ceni. Samo još jedna dama koja želi da iskoristi ovu priliku, budite strpljivi sa našim operaterima u call centru i naravno, ja želim da čestitam već sada svima i nastavljamo dalje. Da vidimo kakve ja to minđušice imam za vas, dragi me dame, i kakve sve to modele koje možete da izaberete. Da vidimo da napravimo mesta mi za sve. Plavi kristal, žuta pozlata, roze pozlata, beli kristal, viseće minđuše. Da li će one da se dopadnu? I da vidimo šta... imam sve za vas, dragom dam, imam još dosta toga. Da vidimo koja je ovo pozlata. Žuta, bravo! Roze, ponovo žuta, možete da izaberete koje god želite. Zatim imam belu i crvene minđušice. Ali, dragi moje dame, ja imam i još jedan par za vas. 1, 2, 3, 4, ja imam još jedan najjednostavniji beli kristal. Tako je. 5 modela. Pogledajte ih lepo. Obratite pažnju na svaki detalj. 2193. Da? Zato što, dragi moje dame, za 2193 dinara dobijate sve. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pari minđušica dobijate od nas. Sve ovo što vidite na mojoj ruci. Sada, sada zovite, sada poručujete, pogledajte ovo. Hajde da obratimo pažnju na svaki detalj. Hajde. Roze pozlata, znam da to volite, volite da jednostavno vidite i zadnju kopču. Roze pozlata, evo vidite kakva je to zadnja kopča, kakav je to elegantan model koji možete nositi čak i uz neke masivne, ogromne ogrlice gde želite da imate nešto manje upadljive minđuše. Zatim, imamo žutu pozlatu, emporija i ova kruna dizajn koja se vidi sa samog dna, ali da vidimo kopču, da, iglica kopča. Vama svima poznata i nešto veći kristal, inače, srce kristal, dragi me dame, plus dobijate najobičnije bele minđušice, svarovski kristal, predivne minđuše koje imaju svarovski kristal, plus crvene koje imaju identičan kristal. Pogledajte ovo prejaku crvenu boju koju možete pružiti samo taj specifičan kristal. I poslednje, ali ne manje vredne, jako lepe, slatke minđušice, žuto 18-karatne pozlate, iste kopče, iglica kopča i jako jednostavan dizajn, ali sladak za nošenje i za kombinovanje. Da li znate, dragi moje dame, da vi možete da prebrinete sada 5 poklona za neke vaše drage osobe, za vaše unuke, za vaše prijateljice, da jednostavno iščekate poklone rođendane spremni. Dobijete 1, 2, 3, 4, 5 modela za 2193. Evo, ono što mi produkcija sada ne vrde, kada biste kupovali pojedinačno ove proizvode u našoj emisiji. 800 dinara je bila minimalna cena. Dragi moje dame, što znači da bi
5 pari minđušica biste platili oko 4000 dinara. Ne možemo da vam damo minimalnu cenu kada je pojedinačni proizvod. Izvinjam se, manje od minimalne cene. Znači, za pojedinačni proizvod ne bismo mogli da idemo niže od 800 dinara. Šta vam to znači? To znači da 4000 dinara minimalno da kupujete pojedinačni proizvod. Da kupite sada jedan par, pa posle dva proizvoda još jedan, pa još jedan, pa još jedan. 4000 dinara u ovoj emisiji imate 50% uštede, što znači da dobijete za 2000 dinara sva pet modela. Ostavljamo i dalje dostupan ovaj prelep, ekstravagantni set, dragi moje dame. A da vidimo kako to izgleda, jedan sladak primezak koji ćete vidjeti uz koji dolazi Lanšić. I naravno primezak koji ima šampanj boju kristala. Šampanj boja kristala i jako lep primezak. Plus Lanšić. 12 samo danas. Privezak plus Lanšić, 12 mogućnosti za vas, dragi moje dame, da vidimo koja je ta cena za ovaj proizvod. 6179 je početna. Neverovatno. Neverovatno, jer ono što vi ne znate, da po ovoj ceni od 1012 dinara, dragi moje dame, nećete verovati, nećete verovati. Pogledajte ovo, uz ovaj privezak plus Lanšić za 1000 dinara. Plus dobijate minđuše, prelepe minđuše koje imaju šampanj. Neverovatni kristal. Neverovatni šampanj kristal, belo sunce, karate posete, šampanj boja kristala i minđuše koje dolaze apsolutno na poklon. Minđuše dolaze na poklon, odnosno one su i sklop ovog seta, tako da, dragi moje dame, ukoliko gledate često našu emisiju, vi to već znate i ovo je nešto što će vas možda baš sada obrazati. Bela sam nešto karatna pozlata i nešto s čime smo želeli da upravo vam pružimo najbolju moguću priliku da dobijete svoj šampanj kristal. Svi dobijaju miđuš na poklon. Kad vidite neke poklone u našim mislima, znajte da svaka dama dobija taj poklon. Da svaka dama može da uživa u tom dizajnu, u tom prelepom kristalu, pogotovo kada, kada su u pitanju naši kristali i naše povoljne cene, naše rasprodajne cene za sam 1000 dinara za sve ovo što vidite na ovu. Minđuše svima, apsolutno, drage moje dame, dolaze na poklon i pokazat ću vam kako izgleda. Hajde, vidimo još jednu tu zadnju stranu, iglica, kopču, koja je vama bitna da znate kako izgleda i šta je što. Što ćete dobiti u roku od bukvalno par dana. Jako mi je drago da uživate u rasprodaji i ono što smo primetili da imamo stvarno mnogo više poziva kada je u pitanju rasprave, jer svaka dama voli i uživa. To je nešto što je neminovno, drage me dame, da svako uživa u rasprodaji. Svako uživa u rasprodaji, svako može da vam pruži upravo ovakvu dobru rasprodaju, kada, odnosno u našoj emisiji, naravno. Ovakvu rasprodaju u prodavnicima, ovakve vrste poklona, ovakve fantastične prilike, mogućnosti, nećete mi kad vidjeti u prodavnicama, da kupite jedan broj, da dobijete dva, tri, četiri, pet, to je stvarno nešto što mi pravimo za vas setove, jer se onda još više isplate. Kada prodajemo pojedinačno, onda ne možemo da idemo ispod naše finalne cene. A kada možemo da vam pružimo set, onda kada snizimo cenu za ukupni set koji smo napravili za vas, onda to stvarno ispadne ekstremno dobra cena. E sad, zavisi od onoga šta vi želite i šta je ono što vas privlači da kupite. Neko voli ovakve diskretnije kristale, šampanj boju, neko voli baš jake, ogromne, masivne kristale. Imat ćemo od svega po nešto, tako da se nadam da ćete pronaći ono što baš vi želi, ono što se baš vam dopada. Još samo jedna jedina prilika je ostala za vas. Jedna jedina šansa za ovaj set, 1012. Odlično. 1012. Mi moramo da nastavimo dalje, drage moje dame. Ja već sada imam spreman sledeći proizvod za vas. Želim da čestim svima koji su stigli da poruče ovaj set. Nećete se pokajati, uživat ćete. A da vidimo sada kako to izgleda prstenje koje imam za vas. Bela, žuto, 18 karatna pozlata, pa vidjet ćemo. Šta još će biti mogućnost izbora? Da vidimo, žuta pozlata, beli kristal. Također, dragi moje dame, bela pozlata, beli kristal. Evo kako izgleda. 7779.
1301 dinar. Ne. Nemoguće. Po ovoj ceni, drage moje dame, ne jedan prsten. Oba dolaze vama. Kupite jedan, dobit ćete dva. Tako je, ovo je najbolja ponuda. Ovo je jedna od ponuda dana. Bela plus žuto pozlata. Masivno prstenje, pritom plaćate cenu od 1301 dinar. 1300 dinara vi plaćate žuto plus belo 18-karatno pozlato i prelep prsten. Bele pozlate, gde se meni jako dopada ovo ležište samog kristala, koji je iscrtano jako lepo, kao da ste, kao da vidite da je neko bukvalno ovo rukom pravio za vas, a izgleda onako potpuno elegantno i možete malo se zagledati u taj dizajn i šta je ono što vam govori, kakav to simbol vam možda predstavlja. Ovo je žuta pozlata, inače ima Emporija kristal. Emporija kristal, dragi moje dame, beli kristal, jako lep, specifičan dizajn i samo vi znate da samo vi možete da imate Emporija kristal, samo dragi dame koje nas sada ovaj komentar gledaju. I šest dama mogu da poruče jedan prsten, a da dobiju naravno oba, tako da nemate i imate vremena da razmislite. Šest mogućnosti sasvim dovoljno da razmislite da li želite ili ne, ali budite brzi. Nemojte da razmišljate previše, jer nekada se desi, odnosno uvek u našoj emisiji, makar za jedan proizvod se desi da dame nisu stigle da poruče jer nisu zvale na vreme. Zato je moj savjet, moj predlog, da možda ne se još dobro da poručite. Pa ste vi lako da vratite taj proizvod i lako ćete da otkažete taj proizvod. Žuta plus belo 18-karatna pozlata, predivno prstenje, jako lepi modeli. Hajde vidimo ovako iz ovog ugla kako to izgleda, jedan veći, jedan manji kristal, ali naravno jedan prsten ima tako jedno ležište koje izgleda jako lepo, koje ima taj krono dizajn, a jedan ima evo dizajn i na samom uglu. Upravo zato mi se i dopada, drage moje dame, predivno prstenje za samo 1301 dinar. 1301 dinar oba, kupite jedan, dobit ćete dva, kao što vidite na ekranima, to je ono što vam nudimo danas kada su neverovatno niske cene. Ispratite ih i rezervišete sebe ono što vam se najviše dopada. Dve mogućnosti za vas, dve šanse, drage me dame, za 1301 dinar, poslednja jedna šansa. Da vidimo koje će to damo da užemo u ovoj poslednjoj jednoj šanci, poslednjoj jednoj prilici, to je to za jedna prilika za vas. Kupite jedan, dobit ćete dva. I upišite kod, drage me dame, upišite kod koji vidite na ekranima, S37388 je kod ovog proizvoda. Ja moram da nastavim dalje, da vidimo šta je nešto nas sledeće očekuje, koji će to biti naš sledeći proizvod, drage me dame. Sada. Nešto jako, jako bitno za vas, mislim, i mislim da će vam se dopasti, i nešto specijalno za vas. Nešto što želim da vam dam znak. Da li vam se dopada ova muzika, na kakvo vremena vas podsjeća? I ja želim da vam pokažem nešto što će vas baš podsjetiti na jednog muzičara. John Lennon, dragi moje dame, kolekcija. Lennonke, naravno. Pogledajte ovo. Hajde vidimo nešto bliže kako to izgleda ovaj model i kakve ja Lennonke. Pogledajte ovo. Da li vam se dopada ovaj model? Pogledajte ovaj stil koji jednostavno nikad ne izumre. Stil koji se uvek nosi, što je sada ekstremno popularno, imate prilike da vidite različite vrste lenonki i imate u različitim bojama stakla. Ove su prave, original, John Lennon, večer, radimo je tamo. Kao što vidite na ekranima, imamo samo 12, ali vidimo što je ono što možemo da učinimo za vas i koja će to cena biti poslednja. 1203 dinara, drage moje dame, ali ono što ćete imati prilike da dobijete, e tu i na poklon, odnosno kutija koju dobijate uz ove naočare dolazi na poklon, drage moje dame, da vidimo još jednom kako to one izgledaju i kako izgleda kutija koju dobijete od nas, dobijete na poklon. John
Lennon kolekcija. I drage moje dame, svi znate da su Lennonke danas opšte popularne u celom svetu, nešto se uvek nosi, uvek kombinuje, uvek izgleda onako kao jedan pravi trend, jako lep model koji pristaje svakom licu. Možete mi prikrati, vidite, samo pogledam, crna stakla koje su na samom dnu nešto manje providna, zatim imate gore da vidite nešto crnja stakla, odnosno tamnija stakla i UV zaštita 400, dragi moje dame, da zaštitite svoje oči pre svega, da li je to trend ili ne, ali jeste. I nešto što znate da, dragi moje dame, možete svi da poručite za 1200 dinara, ali, izvinjavam se, samo da vidimo. Ja imam još nešto za vas. Imam još jedno. Nešto drugačije i nešto, naravno, danske naočare. Hajde da vidimo još jednom Lennonke. Evo, malo bliže pogledajte kakav je ram ovih Lennonki. I, drage moje dame, pa ja mislim da su sve dame, i starije dame, i mlađe generacije, svi su makar nekad slušali Beatles-e i uživali u njihovim hitovima. I eto, sad imate prilike da probudite ponovo tu emociju i jednostavno da možda kupite baš sebi Lennonke. Ali, ukoliko ne volite, da vam se ne dopada ili vam ne pristaju iz vaše lice, evo jednih damskih naočara, dragi moje dame. Prave damske, brown okvir, jako lepe naočare koje, kao što sam rekla, kao i uvek na samom dnu svetlije, na samom vrhu tamnije, čuvaju, pre svega štite vaše oči. Jako lepe damske naočare, polu mačka, stoblik, jednostavni dizajn, kome što uklapate u sve. Takođe, etui, odnosno futrola za naočare, dolazi na poklon. Kolekcija John Lennon, dragi moje dame, jako lepe naočare, prvenstveno ono što imate prilike da vidite jeste jedan jako lep model koji će vas eto možda podsjetiti na vaše lepe dane i na srećne vremena. Mogućnosti za vas, cene 1200 dinara. Samo da proverim, cene 2200 dinara za oba. Da. Da. Budite strpljivi sa našim call centrom, naše John Lennon naočare danas u našoj emisiji Lennonke. Prelepe, dragi moje dame, jednostavan model koji ima taj crni. Imamo crna stakla, da jednostavno mogu biti univerzalne, ali svake Lennonke mogu biti univerzalne, da li je to muškarac ili žena, zavisi ukoliko volite takav stil koji jednostavno nikad ne izumire, uvek se nosi, uvek je trend i nešto što ćete moći nositi i sada i za 10 godina mogu to biti vaše omiljene Lennonke. Ovo je ipak nešto što je, eto, trend da se nosi sada, to su ove polumačkaste naočare za prave dame koje vole da nose nešto elegantnije, da se oblače i da se nose i da imaju te elegantnije naočare, ali ove Lennonke su stvarno jako, jako jedno lepo iznenađenje u našoj emisiji. Poslednja jedna šansa, premijera, drage moje dame, prvi put u našoj emisiji. Koje god naočare da želite, vi dobijete kutiju, naravno i radi transporta, i da biste kasnije mogli da ih sačuvate i u torbi, i u automobilu, gde god da krenete, jednostavno uvek kupimo trole za naočare i to ono što dobijete od nas na poklon. Produkcija mi najavljaju da ćemo morati da damo minut za ovaj proizvod. Kolekcija John Lennon, minut, drage moje dame, počinje odbrojavanje sada. Da li želite Lennonke ili brown naočare, vi birate koje su vaše. Jedna šansa za vas. Jedna prilika, drage moje dame. John Lennon kolekcija. Prelepe Lennonke, prvi put u našoj emisiji. Ili brown, da ne zapostaje. Niti jedna. Jedna šansa za vas, samo još jedna prilika, dragi moje dame, čekamo na jednu damu, nadam se da ćete stići da se javite, jer imamo još 20 sekundi do kraja. Produkcija nam daje samo 20 sekundi. 1200 dinara je cena. 15 sekundi do kraja i dalje Lennonke imamo jedne do... Stop! Dragi moje dame, ono što želim, da prodamo poslednje naočare koje su ostale na stanju. Vi zaslužujete
I dajemo vam još vremena. Da li možemo produkcije da damo još vremena za naočare da jednostavno dobijemo damu ili muškarca kogod da želi, jer imamo samo još jednu šansu. Koliko možemo da damo? Dobro. Aha, 30. I vidite na ekranima, 30 sekundi nam daje produkcija. 30 sekundi za jedne jedine lenovke, dragi moje dame, sad, 30 sekundi poslednje lenovke, John Lennon kolekcija. Evo, krenuli smo. Da vidimo. Jedna dama, jedna jedina dama, 30 sekundi, eto, zamolili smo produkciju za još 30 sekundi. Jedna šansa za vas. Drage moje dame, jedna jedina šansa, jedne jedine lenonke koje su ostale na stanju Brown naočara, imamo još i dalje su dostupne kolekcije John Lennon koja je dostupna u našoj emisiji danas prvi put, apsolutna premijera, prvi put u našoj emisiji, nula je na ekranima, da li možemo sačekamo još malo? Možemo, iskoristite priliku, svako koja je 37446 je naša kolekcija John Lennon, drage moje dame. Ja želim da rasprodamo poslednje, da jednostavno rasprodamo prvi put u našoj emisiji, želim da stvarno bude jedna atrakcija i da dobijemo poslednju damu koja će poručiti ovaj proizvod, nula je na ekranima, nemamo više vremena, ali smo dobili damu koja je poručila, čestitam i zahvaljujem se svakako, bit ćete oduševljeni. Naravno, i za naočare, kao i za svaki model u našoj kolekciji, imate garanciju 30 dana. Tako da ne morate ni o tome da brinete. Čestitam još jednom dami koja je poručila da mi nastavimo dalje s jednim privetkom koji ima roze kristal. I naravno, u pitanju je jedan jako lep kristal, jako lep privetak. 1562. Ono što sam zaboravila da vam napomenem, Swarovski. Swarovski kristal, dragi moje dame.
da iskoristi priliku. Sada i da se javi za poslednje tri mogućnosti za vas. Tri. Privezak plus lančić. Dve poslednje šanse. Poslednja jedna, drage moje dame, Swarovski, ne zaboravite. Swarovski kristal. Na belo je smjesto karatne pozlati koje izgleda fantastično. Ja bih žela da, naravno, svi upišete kod koji uživate u našoj emisiji, jer ja moram da nastavim dalje, da vidimo kako to izgleda jedna jako otmena ogrlica, koju ste inače često imali prilike da vidite, ali kada je rasprodaje, to ne može da dosadi. Davamo koji će se možda premišljati da li da je poruče, da li ne, da li je ovo dobra prilika da poruče jedan beli lanac, odnosno naravno ogrlicu. Ogrlicu koja može biti vaša i koja može da vam se upravo sada već na prvi pogled dopadne i koju ćete moći da iskoristite sada kao jednu najbolju moguću ponudu u našoj emisiji i naravno da iskoristite priliku da platite tek kada dobijete proizvod. Svi koji nas gledaju, svako ko želi da uživa u ovom proizvodu, može to učiniti jednostavno, dragi madame, u našoj emisiji. Sve je dozvoljeno i dozvoljeno i da otkažete proizvod i da vratite proizvod ukoliko vam se ne dopada i da pružite sebi najbolju moguću priliku, najbolju šansu ukoliko vam se i proizvod u roku u 30 dana ne dopadne, vratit ćete ga sasvim jednostavno i naravno lagano, jer je jedna od najjednostavnijih kupovina u pitanju i možete da uživate u tome, jer znate da dobijete nešto da će biti praktično za nošenje, za kombinovanje, a dobijete fantastičnu cenu pre svega. I da vidimo koja je to cena za ovu ogrlicu, odnosno za ogrlicu bele 18 karatne pozlate. Jako dobra cena, drage moje dame, jako dobra cena. Ono što se nalazi na ekranima je izvanredna cena. Cena koju nikada niste imali prilike da vidite za ovakav lanac. Ali ukoliko volite da budete kreativni i da kreirate možda vaš set, možete poručiti narukvicu. Ali narukvica je po drugačijoj ceni, drage moje dame. Narukvicu ćete platiti po drugačijoj ceni i vidjet ćete cenu na ekranima, drage moje dame. Bela pozlata ogrlica plus narukvica, apsolutno sve može biti vaše. Samo je pitanje koliko vi to želite da kreirate set i da li vam se ovo dopada kao jedan set koji možete da kreirate. Jednostavan je u smislu kombinovanja, jer imate belu pozlatu bez kristala, imate ogrlicu koja izgleda kao četiri tanke, tanke ogrlice koje su spojene u jednu. Zatim, vidite narukvicu koja je identičnog dizajna. To je ono što također može biti zanimljivo, da nosite ova dva dizajna ukoliko želite, ali kao što vidite, dragi moje dame, na ekranima cenu, cena se nalazi na ekranu i to je najbolja moguća cena za lanac plus narukvicu koju vidite na samom mojeg. 14 mogućnosti za vas. Ogrlica plus narukvicu ukoliko želite. Inače, narukvica je po minimalnoj ceni. Odlično, narukvica je po minimalnoj ceni, dragi moje dame. Minimalna cena narukvica koja može biti vaša ili belo 18-karatni pozlata, ogrlica. 12 mogućnosti za vas. 11 šanse već sada za ogrlicu. Narukvica koja može biti vaša po minimalnoj ceni koju možete da iskoristite sad. Mogućnosti za vas. Ogrlica ili narukvica. Ide oba proizvoda, zašto da ne? Kreirat ćete set ukoliko želite da kreirate, ukoliko vam je to potrebno, tako da imat ćete još mnogo, mnogo toga da vidite da li će to biti baš ovaj proizvod koji ćete izabrati i odlučujete. Ukoliko se plašite da ćete u našoj emisiji možda vidite nešto vam se više dopada, pa se želite taj proizvod da poručite, nemojte se plašiti toga. Jer možete da otkažete one koje ste poručili, pa da poručite neki novi. Mi smo tu da naravno sarađujemo i da vam pružimo najbolje mogućnosti, najniže cene i solucije u kojima ćete vi sami razmisliti da li vam je najbolje ili ne. Poslednja jedna šansa za vas. Jedna jedina prilika za
ovu cenu koju vidite na ekranima možete da upišete kod koji se nalazi na samom ekranu. Nastavim dalje da vidimo šta nas to sledeće očekuje, drage moje dame. Prstenje za vas. Žuta pozlata, o to je onaj dizajn princese Diane. Imamo žutu pozlatu i roze kristal. Šta još imam žute pozlate? Ljubičast kristal. Danas, drage moje dame, prvi put u našoj emisiji bela pozlata i zeleni kristal. Ali, belu pozlatu imam još jednu za vas. Žuti kristal. Četiri modela, drage moje dame. Četiri modela imamo danas za vas, mogućnost izbora, i četiri kristala roze boje. Četiri kristala roze boje. Po četiri modela imamo na stanju, što je sasvim ograničena količina, pa ćemo da vidimo koja će to biti vaša količina i koju ćete, odnosno koliko ćete vi poručiti, da li ćete poručiti 1, 2, 3, 4, koliko god da želite, moći ćete poručiti. Izvinjavam se, drage dame, evo, tehnička greška i drago mi je zbog toga, nemamo samo 14, imamo 13 modela. 13 modela roze kristala, dobro je, nije baš toliko kritično, drage dame, kao što ste mislili. Ali, da vidimo šta nešto možemo da učinimo za vas. Koja je naša cena? Evo je cena. Cene na ekranima za masivno prstenje, možete ga poručiti sada. Sada. Ovog momenta poručite vaše masivno prstenje, ukoliko vam se dopada, cena je na ekranu najbolja moguća. Tako da je samo pitanje koliko će moje dame biti brze i koliko će moje dame brzo reagovati sa ovakav uz ovakav jedan proizvod, iz ovakav jedan proizvod za koje znaju da će moći da rezervišu najbolju moguću cenu. Tako da ne bih želela da to ne iskoristite i da jednostavno ne rezervišete na vreme. 12 već sada. Eto, kao što vidite da je još bolja cena i još bolja mogućnost jer dobijete više mogućnosti izbora. Imaćete vremena i da razmislite i da vidite koji će biti vaš omiljeni dizajn. Da li će to biti ovaj dizajn ametista, dizajn smaragda, citrine ili ova prelepa roze boja kristala, vaše da odaberete, a naše da vam pružimo fantastičnu soluciju izbora, da možete u svakoj da uživate i da možete sebe da prebodite za tim proizvodom. 8 mogućnosti za vas. Već sada 7 šansi, drage moje dame, savršeno. Idealno, jer dobijete prstenje. 6 mogućnosti za vas. 6 mogućnosti za vas. 1099 dinara. 5, drage moje dame. 5 mogućnosti za vas. Za koju ćete da se odlučite i koje će to biti vaša mogućnost. Jer se ostale. Samo još 4 šanse za vas, 4 mogućnosti za 1099 dinara, drage moje dame. Bilo koji prsten, da li želite ljubičast, roze, žuti ili zeleni. I naravno, drage moje dame, i žuta pozlata i bela je i dalje dostupna. Moćete da izaberete svaku, ali kod nas ostaje još poslednje 2 šanse, već sada je kritična količina. Svakog trenutka je kritična količina kada gledate našu emisiju, jer je ostala poslednja jedna šansa. Poslednja jedna prilika. Roze, ljubičast, žuti ili zeleni kristal. Vi birate, imate još jednu priliku za to. Jednu jedinu šansu za bilo koji. I možete već sada upisati kod koji vidite na ekranima. Ja bih želela svima da čestitam i nastavljamo dalje. A znate šta je dalje? Dalje je jedan biserni set koji je hit proizvod. Hit hitova. Bestseller, drage moje dame, ikada. Bela pozlata, beli biseri. Privezak lančić plus miđušice. Da vidimo kako to izgleda. Na samom ekranu vidite početnu cenu. Da vidimo koja je naša. Privezak, lančić, miđušice, sve je tu. Po kojoj ceni?
za ceo set. Dobro vidite, ovo je cena za ceo set, drage moje dame, za ceo set plaćate ovu cenu, fantastično. Da pogledamo još jednom kako to izgleda i šta je ono što dobijete danas po ovoj neverovatno dobroj ceni, nerealno dobroj ceni. I nerealno povoljnoj ceni, inače danas kada sve dame koje nas gledaju mogu da poruče bilo koji proizvod po rasprodajnoj ceni. Pitanje je samo da li želite belu pozlatu, bele bisere ili želite neki drugi proizvod, vi ćete izabrati svaki i za svaki imate dovoljno vremena. Samo je pitanje koliko ćete brze biti i da li će to biti proizvod koji ćete izdvojiti iz naše kolekcije. Ja bih stvarno želela da za svaki izdvojite dovoljno vremena da se javite i dovoljno mogućnosti da jednostavno ispratite ono što vam se najviše dopada možda baš u našoj emisiji. Bela pozlata, beli biseri. Ne zaboravite da su biseri nešto što se uvek nosi, što uvek deluje ekstremno elegantno i što može biti vaše za samo cenu koja se nalazi na ekranima. Privezak plus lančić plus mišica. Apsolutno sve dolaze vama jedni predivni biseri koji mogu biti vaši. Još samo malo vremena za ovaj proizvod. I naravno, drage moje dame, možete da iskoristite priliku uz privezak plus lančić plus minđašica. 7 mogućnosti za vas. 7 šansi, drage moje dame, po ovoj ceni, po ovoj neverovatno. Ovo je fascinantna cena, pre svega jako dobra cena, jako povoljna cena. Jako povoljna cena i 6 mogućnosti za vas. 6 šansi. Vi birate da li vam se dopadaju biseri, biseri koji se uvek nosi, koji uvek mogu biti vaši, za koji možete da izdvojite najbolju moguću cenu i za koji možete da izdvojite fantastičnu mogućnost izbora. Da vidimo koji će biseri biti vaši. Ovo su jedni od, dragi moje dame, jedni od posljednjih koji su ostali na stanju, posljednje 3 šanse za vas. 2! I naravno, dragi moji dame, poslednje 2 šanse ostale za vas. 2 prilike za koji god proizvod da se odlučite. Imaćete tu mogućnost da uživate u njemu. 30 dana. Još samo jedna prilika za vas. Jedna prilika koja je vaša, da li vam se ovo dopada. Vi možete da, naravno, upišete kod drage moje dame, ja želim da vam pokažem koji je to naš sledeći proizvod. A sada, nešto specijalno za vas. Srce okeana, drage moje dame, ponovo u našoj emisiji, prelepo. Srce okeana i, naravno, svi se sećamo jako popularnog filma Titanic. I nešto što je to bila naša inspiracija, drage moje dame, kao što vidite. Već znate koja će biti finalna cena i ekstremno dobra cena, ali ja ću da vam napomenem da je to minimalna cena za Srce okeana, minimalna cena za privezak plus lančić i naravno Emporija. Ovo ćemo brzo rasprodati, sigurna sam. Ovo ćemo ekstremno brzo rasprodati. Imali ste prilike da vidite pravo Srce okeana, odnosno proizvod, privezak koji je Rose imala u filmu, baš veliko, masivno srce koje smo i mi imali u našoj emisiji. Ovo je nešto što je bila naša inspiracija u odnosu na taj proizvod, jer je to nešto smo baš brzo rasprodali i upravo zato je ostao jedan ovakav proizvod koji je bio naša inspiracija i mogućnost da vam pružamo, upravo mogućnost da kreiramo nešto za vas, što će vas podsjetiti na taj proizvod ili možda vam pružiti istu simboliku, istu asocijaciju na takav dizajn i na takav model koji ima centralni tirkizni kristal. Poslednjih 6 mogućnosti za vas. Poslednje 6 dana mogu da uživaju u ovom predivnom modelu u žutoj pozlati u tirkiznom kristalu. Žuta pozlata, privezak plus lančić. Predivna boja kristala, pogotovo kada je u pitanju Emporija. Emporija, dragi moje dame, koju izdvajamo i koja može biti vaša i za koju znate da možete da se javite onog momenta
kada ugledate proizvod vašu dragu Emporiju koja vas je jako dobra. Pet mogućnosti za vas. Pet šansi. I već sada, dragi moje dame, četiri. Četiri prilike za vas. Cena je minimalna. Privezak plus lančić. Četiri šanse za nešto što možda može i vas da asocira na neku večnu ljubav, na inspirativnu ljubavnu priču koju ćete uživati i prepoznati sebe. Tri. Poslednje tri šanse. Minimalna cena, dragi moje dame. Srce okeana je sada pred vama. Dve mogućnosti za vas. Dve šanse. Dve mogućnosti za srce okeana. Privezak plus lančić. Srce okeana. Jedna šansa za vas. Jedna jedina prilika, srce okeana, drage moje dame. Prelep privezak koji može biti vaša inspiracija, vaša ljubavna priča i vaš simbolični proizvod koji ćete pokloniti nekoj dragoj osobi. Jedna jedina šansa, 2200 je kod ovog proizvoda koliko želite. Da vidimo sada. Dizajn dijamanta. Da. Dizajn dijamanta. Kristal koji je sečen i brušen kao pravi dijamant. Šta to znači? To znači da su ispunjeni svi uslovi sečenja kristala. Pravilnog sečenja, tačan broj rezova, dragi moje dame, 57 rezova mora da ima jedan kristal da bi imao sjaj dijamanta. Kristal, samo jedan kristal na jednom prstenu. Jako jednostavno, ali da imam po kojoj ceni. Jako dobra cena za dizajn dijamanta, dragi moje dame, za prelep prsten. Ogroman prsten koji upravo ima sada, možda ne možete da obratite pažnju, ali se to, dragi moje dame, vidi da dobijete kristal koji ima... Aha, dva poklona. Dragi moje dame, dobijate poklone od nas plus dva poklona iznenađenja. Dva poklona iznenađenja koje dolaze vama. Žuto 18 karatna pozlata, dizajn dijamanta. I dragi moje dame, samo danas dva poklona dobijate od nas gratis. Kao što vidite, jedan savršen proizvod koji dobijate od nas. Dva poklona. Dva poklona. Ja moram da vam pokažem samo kutice koje će uskoro biti vaše. Neću vam reći što se nalazi u kuticama, ali biće to iznenađenje. Biće to iznenađenje, drage moje dame. Dva poklona za vas. Dva poklona uz ovaj prelep prsten, žuto 18 karatne pozlate i belog centralnog kristala. Pogledajte ovo. Bićete iznenađeni kada dobijete poklon. Svi vole da dobijaju poklone, a vi dobijete po ovoj neverovatno dobroj ceni, dragi moje dame, dijamant dizajn i plus dva poklona koji se nalaze u kuticama, koje vam nećemo reći jer su pokloni iznenađenja i stvarno želimo da vas iznenadimo i da vam pružimo najbolju moguću soluciju i priliku. Žuta pozlata, beli centralni kristal. Beli centralni kristal koji baš ima taj dizajn dijamant. Plus dva poklona koje dolaze vam. Mogućnosti za vas. Dve kutice koje dobijate od nas u kojima se nalaze dva poklona. Četiri šanse za vas. Dizajn dijamanta, drage moje dame, plus dva poklona koja dolaze vama. Neverovatno. Tri.
poslednje tri šanse i poslednje tri mogućnosti za vas. Žuta pozlata. Dva poklona koje dolaze u ukrasnim kuticama. Tri. Dve, drage moje dame, dve dame mogu da uživaju ovom predivnom prstenu u jako lepom dizajnu. I evo je i poslednja šansa. Poslednja šansa, poslednja prilika za prsten plus dva poklona iznenađenja. Dva poklona iznenađenja koje dolaze vama. Nećemo reći šta je ono što se nalazi u kuticama. Bićete eto iznenađeni, sigurno da će vam se svidjeti. Možete upisati kod koji vidite na granima, koja je 37445. Ja bih morala da nastavim dalje. Da vidimo kako to izgleda na rukvica koju želim da vam pokažem. Žuti smo isto karate pozlate. Jako lep model koji izgleda elegantno, ali imate tu mogućnost regulacije veličine. Jedne veličine, da li imate tanji zglob, da li imate širi zglob, jednostavno vi ćete nositi nogu koliko vi želite, možete apsolutno svakoj dami možda i da poklonite. 18 mogućnosti za vas i 18 šanse za ovu narukvicu, ali da vidimo mi koja je to naša najbolja cena. Jako dobra cena, drage moje dame. Jako dobra cena, da pogledamo još jednom kako ono to izgleda i zašto je baš ova narukvica bila jedna od favorita, jer često i inače u našoj emisiji vi jako lepo poručujete narukvici. Narukvice su nešto što se vama dopada i što vi često volite da vidite kao proizvod koji ćete platiti po najnižoj mogućoj ceni. Zato mislim da će vam se dopasti danas, pogotovo kada je žuta pozlata u pitanju i beli kristali, prelepi cvetići ili sunce, nešto kada vas podsjeća, koje je ispunjeno kristalima. I naravno belim kristalima i jedna prelepa narukvica. Osam mogućnosti za vas, cena na ekranima je cena rasprodaje. Rasprodajna cena koja je dosta neuštatogo na našim ekranima. Vidjet ćemo u čemu ćete vi najviše uživati, gdje ćete se pronaći, drage moje dame, da li će to biti baš ova žuta pozlata i ova jako lepo izvredna narukvica. Model koji je praktičan za nošenje, koji ima jednu veličinu. Samo je pitanje da li ćete vi nositi ili pokloniti nekome, imate mogućnost podešavanja. Pet. Poslednjih pet šansi, žuta, pozlata, beli kristali. Pogledajte, meni ste jako dopadova narukvica, zato što ima taj najjednostavniji model, praktičan za nošenje, praktičan za kombinovanje. Čak možete nositi i ovu, najopuštenija, ako želite imati najobičniju narukvica, i naravno dva modela u jednom, dve! Poslednje dve dame, da vidimo koje će se odlučiti za ovu narukvicu. Ja ostavljam ove poslednje dve za vas. Želela bih svima da čestitam koji su stigli da se jave, koji su stigli da poruče. A sada, moj favorit, nešto što izgleda neverovatno. Da vidimo kako to izgleda. Jedna kombinacija. Bela 18 karatne pozlate, roze pozlate, belih bisera. Kakvi modeli, drage moje dame, jako lepi modeli, objasnit ćemo o čemu se radi. I zašto je meni ovo favorit? Jer ima mogućnost podešavanja. Ne mogu jednim prstom, ali želim da vam pokušam. E, vidite. Ovde podešavate koliko će dugačak biser biti. Da li ćete nositi skroz u svoj vrat ili nešto opuštenije, da vidimo mi pre svega cenu. Skoro minimalno. Premijera, skoro minimalna cena, drage moje dame, skoro minimalna cena u našoj emisiji koju plaćate tek kada dobijete proizvod. Roze pozlata, beli biseri. Bela pozlata, beli biseri i pogledajte ovo, kako je lep dizajn pre svega. Nešto možete nositi kao ogrlicu, kao narukvicu, vi podešavate, evo sada recimo kada je ova ogrlica u pitanju,
ovo srce koje vidite u samom centru, tu podešavate koliko ćete vi to opušteno ili zategnuto nositi. Vi birate kako se vama dopada, vidite. Znači, kako god želite, možete podešavate, da nosite, da kombinujete. Čak ono što se meni jako dopada, kada se nose dve ogrlice zajedno. Jedna malo duža, jedna malo kraća, to uz otvoren dekolte izgleda stvarno jako, jako dobro. Evo da pomerim malo ovo da vidite svaki proizvod. Znači, roze, roze pozlata i jedan centralni biser i naravno srce u samom centru, bela pozlata, srce u samom centru. Zatim imate belu pozlatu bez srca, samo bisera. 1, 2, 3, 4, 5 bisera i jedan centralni, 6 biser. Da, lepi modeli, elegantni, jedan od stvarno ekstremnih favorita koji se svima dopada i onako vam, kad ih pogledate, stvarno priraste za srce jer izgleda elegantno, izgleda privlačno i možete nositi kako god želite. Vi ćete kombinovati, samo provučete preko glave i jednostavno nosite. Da li skroz zategnuto, želite da ne samo visi onako jedan biser ili želite da nosite skroz opušteno kad imate otvoreni dekolte. Vi birate svakako kako vam se nosi ova ogrlica i možete naravno da nosite i kao narukvicu. Četiri, poslednje četiri šanse, roze pozlata ili bela pozlata, dragi dame. Roze ili bela, sada nemamo žutu sunicu kartnu pozlatu, imamo roze, imamo belu pozlatu, imamo predivne bisere. Predivne bisere, biseri su nešto se vama jako dopada i što često gledate u našoj emisiji jesu upravo kolekcija bisera, tako da se nadam da će se i moje dame danas možda baš oduševiti za neki set bisera. Ove ogrlice uz koje kasnije možete i da poručite nešto, možete nositi uz sve, uz kristale, uz bisere, uz masivne ogrlice, uz apsolutno sve se može nositi, može izgledati uvek elegantno i naravno klasična elegancija koja je uvek u trendu i koja uvek izgleda onako jako lepo i otmeno pre svega. Tri mogućnosti za vas. Roze ili bela pozlata. Koja je vaša? Dve. Poslednje dve šanse, samo recite mojim operaterima u call centru. Da li želite belu pozlatu koja ima samo bisere ili želite ovu ogrlicu koja ima srce? Dve iste ogrlice, imamo za vas roze ili bele pozlate i jednu roze nešto drugačije. Dobre, jedna. Poslednja šansa i malo vremena do kraja da isteka ovog proizvoda jer imat ćemo samo još minut da se zadržimo na ovom proizvodu. Samo još minut i morat ćemo da nastavimo dalje, tako da li želite roze ili belu pozlatu, jedan ili drugi model, samo da vidimo još koliko vremena možemo da se zadržimo na ovom, da li ćemo rasprodati sve ono što vam se dopada, da li ćete stići da se javite. Jako lepe ogrlice po skoro jedna šansa za vas. Roze ili bela ili roza za nešto drugačije pozdrav. Nešto drugačiji dizajn. Jedna šansa za vas.